Veliki broj mladih razmišlja o pokretanju privatnog posla. O tome su na konferenciji obavešteni iz prve ruke. Smatrali smo da je izuzetno važno da im damo uzore, da im damo prave primjere, da im damo priče koje su realne i od ljudi koji su te neke stvari koje oni žele da postignu u svojim životima već postigli, a koji sa druge strane jako rado dele ta svoja znanja i iskustva. Suvlasnica firme koja danas posluje u 8 zemalja i zapošljava 400 radnika govorila je o stvaranju kompanije i kako postati evropski brend. To je nešto što mi želimo ovde sad da prenesemo mladim ljudima, da vide da postoji nada, da postoji šansa, da njihovom upornošću i radom mogu da zaista naprave velike svetske rezultate i Srbije. Preduzetniku je potrebna i psihička spremnost, kaže psiholog i bivši odbojkaški reprezentativac Andrija Gerić. Kad jednom uspete napravite firmu, vi ste prešli igricu, a niko vas ne pita koliko pre puta niste uspeli. Marija Đaković sa Tehničkog fakulteta u Novom Sadu u dilemi je da li da pokrene sopstveni posao ili nastavi porodični. Poznanstva ovde i nekako upoznavanje sa svim idejama i kako su ljudi uspeli mi dosta otvaraju neku sliku kako bih ja to mogla da nastavim. Skup je pratilo oko 500 studenata za koje je ulaz bio besplatan, a organizatori planiraju da konferencija postane tradicionalna.